Najstariji način ostavljanja voća za zimu je sušenje. Jesen je pravo vreme da se to uradi dok ga još ima u svežem obliku. Sušeno voće dugo čuva hranljivu vrednost, zahvaljujući šećerima spada u energetski bogatu hranu. U Rusiji, na ovakav način, voće se priprema kao ukusna poslastica još od 16. veka. Bilo je potrebno da se preradi i sačuva voće za zimu kako bi se u hladnim danima došlo do izvora vitamina. Jevgenija Kajzer stigla je u Srbiju pre nekoliko godina. Tu se udala i razmišljala čime bi mogla da se bavi kao novopečena srpska snajka. Stari ruski recept je ponela sa sobom i pokrenula sopstveni biznis. Danas se uspešno bavi preradom i sušenjem voća i, kako kaže, posao odlično napreduje. Mi Rusi blendiramo voće i stavimo na sušenje to voćne pire. Važno da bude temperatura mlaka do 40 stupnje, da bi nije bili izgubljene svi sastojki koje ima u sebi voće. I naše jedno pakovanje od 50 grama, a ona zamenje pola kilograma svežih voća, tolika je koncentracija. Polako tepli vazduh izvadi vlagu, a vlakna od voćki su ostaju. I zato je sačuvane svi sastojki koje ima u sebi voće, vitamine, ne gubi se ni miris, ni boja, ni ukus, sve je maksimalno sačuvano. Rok trajanja godinu dana, a ti bukvalno u džep staviš od pola kilograma svežih voća i nosiš sa sobom gdje god ti treba. Ako izgubil si snagu, osjećaš da umoran, 2-3 rolnice kad pojediš, to unosiš u sebi dnevnu količinu vitamina koja je potrebna čovjeku. Osim što je vrlo ukusno, suvo voće je i veoma zdravo, pa predstavlja odličan izvor vitamina i hranjivih materija, posebno u trenucima kada nemate mnogo vremena, a želite na brz i zdrav način da povratite energiju. Naša sagovornica je svoje proizvode predstavila na nedavno održanoj manifestaciji u Mladenovcu, koja je imala za cilj promociju manjih proizvođača. Kapacitet naše šušare sad je neveliki, mi smo na početku. Počeli smo u 2018. godine i ne idemo sad po velikim prodavnicama, po zdravim hranama, zato što u Srbiji nema tog proizvoda. Moramo da reklamiramo, da predstavimo naš proizvod, koliko on koristen, koliko on zdrav, što on znači za ljudi. Zato idemo po ovakvim manifestacijama, to je za nas, za malih proizvodači, veoma važno, da vi nas zovete, hvala vam na to. За то, що ми ovde predstavljamo ljudem naš zdravi proizvod. Sušenjem u voću dolazi do višestruke koncentracije hranjivih materija. Osim vitamina C koji mobiluje sušeno voće je i bogat izvor antioksidanasa kao i folne kiseline i B vitamina, pa kao takvo ima i lekovita svojstva. Ovaj proizvod je pogodan za ljude koji vode zdrav način života kao i za dijabetičare, jer je odlična zamena za grickalice i slatkiše. Naš proizvod pogodjen je za ljudi, na primjer, koji imaju šećer, zato što te ljudi, šećeraši, da kažem, oni smeju da unosi u sebi određenu količinu šećera. Ali zato što naš šećer je prirodni šećer, to je fruktoza, onda bolje da unosi određenu količinu fruktoze, a ne vrštačkog šećera, zato je pogodjen za ljudi koji imaju šećer. Pogodjen je za ljudi koji sportisti, zato što daje energiju, ljudi koji penju se na planine, zato što to je lagano, staviš uđe pola kila, na primjer, i nosiš sa sobom. Pogodan za biciklisti, za decu. Dece kad uzmi naš tepić i ga sise, ona je otopi se u ustama, deca češlja zube, dobije vitamine i još dobije zadovoljstva. I za svaki ljudi koji je za zdravi način života, pogodan je za svi vrste ljudi, za stari, mlade. Slavica Janković iz Vlaškog polja na prirodan i zdrav način suši voće. Kapaciteti sušare nisu veliki, voće se u velikoj meri i uslužno suši i dalje prodaje zdravim hranama. Od sušenog voća se prave i čajevi koji imaju posebnu aromu. Mi imamo malu sušaru, kapacitet 200 kila šljive, a sve ostalo je manje stane. Trudimo se da voćke budu zdrave, ne dodajemo nikakve sastojke, ne dodajemo ni šećer, ni neke konzervanse. Znači, voćka kakva je, mi je samo iseckamo, zavisi, ili na pola, kao što ide kajsija. Složimo u leske, u sušaru i osušimo. Prilikom sušenja ona gubi samo vodu iz nje. Ljudi mogu da je jedu ovako, da uzimaju, ali može se skuva i kompot ili čajevi. Dosta kupuju od nas, pa seckaju i kao,
u male kesice i prodaju kao čajeve, izmešaju sve. Jer sve ove voćke prilikom dodavanja vode vraćaju se u prvotni položaj. Znači, da kakva je bila. U početku je bilo teško doći do kupaca jer nisu navikli na ovakav proizvod, kaže Slavica. Ali već 2 godine proizvodnja se shodno tražnji proširila. Najviše se traži čips od jabuke, a za njom odmah sledi sušena kajsija i tradicionalna šljiva. Imamo jabuku čips, jabuka kriške, breskva, kajsija, kruška, dunja, višnja, trešnja i šljiva, sa kočicom i bez kočice. Mi se trudimo svake godine, jer mi smo mali, nismo mi veliki. I onda svake godine ubacujemo po neko novo voće, da imamo u sortimanu što više. Suvo voće bi uvek trebalo da bude na stolu, a naročito je dobar izbor pri stresnim situacijama. Ovaj zdravi slatkiš bogat je magnezijumom koji smiruje, vitaminima B kompleksa koji hrane nervni sistem i gvožđem koje daje organizmu vitalnost. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.